Deda mraze, ne skreći sa staze. Ne tremaj, već poklone spremaj. Imam jedan malo reći dobar novogodišnji poklon za vas. Koji? Strašno. Si ti normalan? Strašno. Ima li šta loše u ovome? Ovo je masažer. Masira intimne delove. Dugačak jezik. Nego šta? Znaš kakve veštine posjedujem sa tim jezikom? Evo, mutave čurke. Ej, Gdje si? evo me. Šta je tebi, brate? I tebi sjeba život, jel? Gospodine predsjedniče, moram da vam se zahvalim. Pogledajte kako se zahvaljujući vašoj vlasti lepo živi ovdje. Vidi, ja sam tvoja kura. Nisi, ne do Bog da si moja kurva. Ajde Jano, ajde Zlato. Ajde Jano, ajde dušo, konjak da pročamo. Ajmo jednu pesmu, mlada damo. Samo za tebe. Ajde, samo mi reci koliko ljudi te gleda. Ko kaže da mene bilo ko gleda? Ja sam vuk samotnjak. What's up? Yo, pick up the phone! What's up? Jaj, Vučiću, daj nek ti utro poročene kjevi za ovu lovu. Kerek, Magyar, Alan Polgárságot. Hírom. Így igaz, majd te leszel itt a magyaroknak a büszkesége. Ajde, ponovi mi malo sporije. Treba i meni taj autotunovan mikrofon i onda će mene svi da razumeju. Ajde serije nego ponavljaju. Jedi govna! A gdje je osnovno kućno vaspitanje? Nema, mene je vaspitala ulica. Pa vidim ja da je ovdje prisutan jezik ulice non stop. Ne znam što. Ma znam kako ne bi znao je bio. Aj, odakle je to? Scary Movie, brat. Ja pisao film, ja glumio jebote. Dobro, poštoj. Znaš odakle. Hej. U ruci volan od 100.000, da mogu s tobom da se vozim miljama. Koji ti je omiljeniji film, Vrisak ili Mrak film? Vrisak, zašto je Vrisak ozbiljan, a ja sam ozbiljan čovjek. Kapiraš? A Mrak film, ono kad dođe po srce pa probije pa onda led kao iz srca nešto. Jo, kakav debil. To je silikon jebote, ne led. Šta je to? Jebo život. Na šuškavcu mi bleji aligator. Gric, gric. Oko vrata vivi esi belo zlato. Bling, bling. Ti si bre čekaj. Devito, jeste, da, ne. Baš tako. Čekaj, zbog ovih sjelica mislim da si bre Miloš, bre, stani bre. Da li se spermat posvećeno tebi? Pozdrav, ajde, ja da čekam, ajde. Vratit ću se u onu učionicu, pa makar mi tamo napravili grobnicu. Tu sam našao duboku žicu, duboko i glumca pevačicu. Razbit ću mu glavu pa ga opet terati, do kraja života on će meni pevati. What's up? Ajde, pevaj, ja sam prateći vokal. A samota me život. Ajde, ne jebi, pevaj. Bila si Božji dan, urudnula si dan. Digneš do neba, spustiš do mene. Koži je trao da sam zavoleo mlad. Njene usne odgledam, na meni su žal. Sve je bilo kao sam. Baviš ti kad imaš taj mikrofon? Ovo mi je vrlo nerodno, ali ja sam zašao u porno industriju, ali ne kod igrač, ali kod snimač. A, to je tako seksi. Mogu bi neki biznis da mi organizuješ. Moraš da mi daš privatne časove, mađarsku. Pa ne mogu, to je tebi skupo. Nemaš ti te pare. A šta je ovo? Šta je ovo, izvini? Ovog sam sad gledao, sad sam ga gledao. Da li ste vas dve, mama i čerka? Ne. Nego? Svekrva i snajka. Može i tako. Ja sam za sve kombinacije otvoren. Ali skini masku prvo. Ne može, ja
Uslov je da bude s maskom. Bye bye. Flakoneć, kalošarke. Znaš što je najgorije? To je kao da bi imao sladoled ispred sebe, a i šipo. U pičku mater. Samo gledaš ga lohka, ali ne možeš da ga ližeš. Pičku mater, znači. Pa zavisi od tebe. Ako si Janez, onda ne možeš. Ako si Ghostface, onda jebeš više nego glumce. Kapiraš? Da budem tvoj Irvas. Ti misliš da Deda Mraz jaše Irvasa, ali Deda Mraz uopšte ne jaše Irvasa. I tu si se zajebala. Ne. I zato se sad živi u Mađarskoj i jede pašteta. Mađarska pašteta. Ovo je krempita, druže moj. Jeftina krempita iz Ketice i kora unapred ispečena iz Teska za 200 forinti, čoveče, to je kod nas 60 dinara. U Srbiji u pekare za 60 dinara mogu jedno da izem kurac. A vidim, navikao si na to, ili navikao. Ne znam kako da to uslovljamo. Navikao kako mene jebu usta od malena. Zaista bludno. Kako čudno. Nije čudno, nego bludno. Bedno. Jebote, ko je sad ovo? Odjednom se neki nepoznati muškarac našao kod mene u kadru. To je moj mlađi brat koji sad došao iz grada i koji će sada izaći iz sobe. Kaži će, izađi. Nemoj mi drkati telefon. Do jaja. Izađi iz sobe. Izađi iz sobe pijano govedo. Inače malo popio, izvinjavam se. Znaš da mi je devojka kljuknula u live. Brate, u live-u mi pala, dobila epi napad i pala mi, brate, počela da zuji, da se tresi i dobila epi napad. Kljuknula mi, brate, ja sam izgubio, imam snimak, brate, ali sam sklonio, brate, glupo bilo da ga objavim. Majke mi života mi moja. Evo, dominiram život. Klasika. A šta kažeš na ovoju jako seksi kapicu? U ovoj kapici činim društveno dobra dela. Gotovo Gandijevska. Filter taj nešto ti je nerazgovetan. Pa to je zato što sam vruć. Aj skide si gola. A što? Pa zašto da ne? Pa, prosto ne želim. Pa zašto ne bi želela? Ili ima nešto loše u nagom telu? Nema, slažem se. Irva služi da vuče sake, kapiraš? Dok Deda Mraz ima odnos sa Deda Mrazicom. I to ne bilo kakav odnos, nego polni odnos. Ma ajde, možu da te priporočim za jednu ulogu kao... Može, pazi. Obdareni srpski youtuber. Obdaran. Tako da me predstaviš tamo. Ali ja samo snimam. Ja ne mogu da jebem. Vi to svirate kurcu. I kako ide, jer veseo? Nego šta je? Igra ča. Tarlaha. Youtuber je prezakon, materija mi kad ja tog youtubera volim. Imam strah. Majke. Svašta. 1-2-3-4, kicsit cipő hova megy? Ne megyen ki messzire, csak a világ végére. Joj, Nina, Milano, vadi sisu da se igramo, dok mi žena nije tu. Ha, dobro, ne moraš me bot s nogama, bre, alo. Šalim se malo, alo, shvati da se šalim ja ovdje s ljudima. Aj skije si gola. Tu mi je mama uče tu kod tebe, sram te bilo. Face, brate, znači ne verujem, druže, alo. Brate, mogu li večeras biti još poznatiji? To tog možete ovdje vidjeti zato što ovako gledaš konstantno kroz ovo. Nisam znao da si oftalmolog u slobodno vreme. I samo te čujem, ovo mi se sjebu krči mi. Štjebe mater. Vidio ja ovog cojketa, znaš. Ja sam mislio se on zajebava na YouTube, a on je još veći debil uživo. Šta se čuje ovo? Ne znam ja šta se čuje. Kako čovečan? To da ispalo sisa, ko priča? Bez kondoma. Jo? Na bandera bez kondoma. Pa ti si luda. Molim? Kako vas nije sramota? Jer ti primećeš da ti razgovaraš sa jednom damom? Čitam ja između redova, ne brini. Ja da sam tela da se jebem, ja bi ti rekla, znaš šta, gost dolazi ovamo, gotova sam, razumeš? Pa, jedno su želje, drugo su mogućnosti. A sada, jedan bas na tvom glasu. Yes, are you ready? What's up? Do jaja. Jesi ti ovako malo zajeban i to voliš, klat voliš, ovo ono voliš žestoko, ali brate daj nešto da ti, siguran sam da i ti patiš za onom pravom. Da ima
ona jedna koja te izjebala, pa ne bi ti ni klao da te ta nije izjebala, ako me razumeš. Brate, ti si meni takav kralj, druže, znači, ja tebe obožavam da gledam, majke mi. Da, to su tvoje božanske crte lica. Perverzije su. Klasika. Vidi ga, Tevra, vidi ga, ne mogu, znači, ja... Pa gde si, pičko? Znate ovog dečka, svi ono poznat, kako beše kanal? Napiši mi dole, zaboravio sam. Toliko poznat da ne znaš kako mi se zove kanal. Ova deca mi pobrkala sve ove kompjutere, ovo. Ti legenda si, brate, legenda. Ulepšao si mi večer, majke mi, brate. Dobro, takve reči mi prosto greju srce. Koliko sam ja sad hajpovan, čoveče, znači ne mogu da verujem, druže, alo. Zostane da ga vidiš. Ajde da vidim, pokazat će da bi posao molio, da te bacim u depresiju. Da me baci. Ne, ja samo hoću tu masku, onako. Pa tu sam najosjetljiviji. Maska mi je erogena zona. Mudro zborište. Poznajem ja ubilačku dušu. Vidim da se razumeš. Nekad sam i ja ubijao, ali od alkohola, sebe. Gledam i čudim se. Kakva je ovo nesvakidašnja frizura, brate. A deluje mi kao da je nešto krenulo da se rađa iz kose, a... Skineš masku sad, ja ti dođem sad ispred cijelog streama 100 €. Ti misliš da se ja tako jeftino prodajem? $150. Ti se šališ, sad ne budi smiješno. Kaže, daj neki freestyle. Jebeno sam real, znaš da nije prevara, obraz vam je prljav kao ova pepeljara. Cepaj ti neki free, brate. Sećat ću te kao repu, imat ćeš novu rupu u dupetu. Klasika. Misliš da oni tebi veruju da si ti muško? Ako ti ne veruje da si muško, pokaži anatomsku predispoziciju. A jebi ga, ne smeš ti to. Što ne bi smeo? Pa ne pokazujem lice. Pa zbog šta već tu, tih pravila nekih na YouTube-u, verovatno. Jebe mi se, stavim sliku i čao. Sa Vanimijem, ja sam live-ovala sa Nunijem, live-ovala sa svima ovima, znaš što vole da jebu. Čekaj, poziraj, ja treba da slikam ovo da... Bila si Božji dar. Bila si Božji dar, od uvek mogla si da me dirneš do neba, spustiš do dna. Na koži je trag da sam zavoleo mar. Njene usne odgleda, na meni su žal. Da ti bude na zet, jel bi da mi popušiš kurak možda? Zađi sam. Ček sekund, izvini mami. Jeste vidjeli ovo? Nevaspitani klinju. Gde si? Evo, Kesi, dođi mi stresi. Loš fora, loš fora. Opa, šamaramo se lošim forama. Aj, ti slošao masku. Bravo, bravo, tuše. Znam ja kose ti vrlo dobro. Promenila si boju kose. Vuk dlaku menja, ali čud nikad. I šta ćemo sad s tim saznanjem? Pa ništa, sad ću te jebim. Sad ću te da promenim ako ćeš baš tako bezobrazan. Opa. A za tebe ide ovako, po specijalnoj želji legendici. Tu na ulici, mokru do kože, moja prva ljubav, moja prva sjebana kost. Čisto za tebe, moja prva ljubav, sada svijetom kara, jebi ga kara se, postala i kraljica trotoara. Ne, meni slabo vuče na Mađara, što više znam i to mađarski. Preispitao bi ja tvoju mamu malo. I bi ispitao. Što mene malo ne preispitaš, a? Pičko bi tu mamu moju da... Moment pažnje, jebem ti. Sponsorska kafa. Pa ideš pa sad kažeš tako ti live, brate, isto i na live-u. Znam, brate, pa kao, nemam reći, jebote, šokiran sam isto koliko i ti. Ubaš vamo. Pa, brate, na 13k suba 150 gledalaca je ono dosta. Ja, brate, sa 40k, ne znam, 50-100 jedva, brate. Pa jebi ga, ili jesi ili nisi. Jeste nekad gledala moje video, majke? Ne, nisam zaista. Pa šta se čeka, mislim? A šta me čeka tamo, ajde? Malo je reći da te čeka prosvjetljenje. Ja mislim da on ima preko 40. Zašto misliš da imam preko 40? Je zašto ovako pariram ti u svakoj rečenici? Ne, ti taman po ti ne možeš mi da pariraš nikako, to je taman po. Nego po glasu. Po glasu? To je dobar zaključak. I po rukavicama, a i na pobrvama ti se vidi da nisi... I direktno linijom, dođi po mene, budi Budi moj. moj.
da droge ne bi virao, kada bi se kraj mene smirao. Brate, ja sam opremio za tebe večeras. Ove serije. Ili imaš masku, ili ideš u školu, jebi ga. Knjigu bre da izdam. Moj izraz Ako ne, slažem se, intribulant, što ti radim. sizmirativno. Čekaj, ću okrenem da kijam. Jebam ti. Šta je ovo, 200 puta za redom. Zaista nesvakidašnje. 16 puta najviše mogu odjednom da kinem. Ja tebe obožavam. Aj, ćao. I dobri su ti merčevi, mogu ti odmah reći. Uzeo bi si šolju, čašu i duks. Pa ne, nego ja o tebi ništa ne znam, u smislu baš ne nikakvu informaciju, pa... Pa ni ja o tebi ništa ne znam, baš nemam nikakvu informaciju. Pa hajde da se upoznamo. Čekaj, moram da uđem, brate, na live, čekaj, stani. Zašto nisi na live, molim te, jebote, podrška 0. Kaže, gost, jebe mi ženu. Zanimljive želje. Šta se ti tu želiš? Tebi to nije strano. Slobodno možda mi pišeš, pa ću ti reći šta te zanima. Opa, znači samo intimno, a u svakom slučaju šta si htjela? Ušla si samo da bi sa mnom pričala. Čekaj, sad ću doći, idem da jebem mater, samo mlađem, brat. Ajde. Alo, silazi s neta košta u bednički. Zahtevaju tvoji fanovi, ljudi zbog kojih ti postojiš, oni zahtevaju i te kaže da ti skineš masku. Pa oni to zahtevaju još od prvog klipa. I zašto ti počevaš, koga ti jebeš? Koga ti jebeš, zašto ti ne skidaš masku? Ovo je za tebe. Ne se... Ona mene pali, kurve su mi tu. Uši kurac mali! Pali. Na što mi fali kod tebe na streamu cijelo vreme? Šta? Ne sebi. Znači ovo je 1. Opa, to je maketa, brate. Obožavam oštre stvari. Onda voliš i koštalo. Reci. Čuj, rec. Može jedna pesma za vas. Može. Došlo neko ludo vreme, niko para nema. A ja ljudi pun ko brod, nemam tih problema. Nešto si mi neprijateljski nastrojena danas. Ma nisam, nego me ti tu nešto podjevavaš i šta sad? Dame i gospodje, ovo mi je tutorial, kako se našmikati. Vidim, promenio si interijer. Nego. Šta ima? Pa šta žena sredovečnih godina radi ovdje? Pa ne mogu da ti kažem. Pa možeš, što više moraš. Tražim djevojku. To su sad notorne laži. Rijetko koja hoćete priča sa mnom. To su A i što notorne laži. hoće, Notorne laži. mnogo je daleko. Notorne Da laži. ti ozbiljno kažem. Notorne laži. Veruj mi, znači to Notorne sam laži. apsolutno... Notorna laž za notornom laži. Lažeš kao pas, ali nema veze, navikli smo. Jedan stari čovjek i mlada dekla, ona se naštima na halbo i on kao da bo on to iz prve od 1,5 metra da se, ne, i čovjek je falio i zadijao direkt u halbo skurt, stari, tako je vriskao, mi smo, pocrkali smo mi. Koliko ti imaš godina? Sasvim dovoljno. A koliko je to dovoljno? Dovoljno za jednu žestoku jebačinu. Šok. Ja sam u šoku. Totalno. Slušam kako dišeš. Opa, znači to te pali. Koliko si ti u stvari zaljubljen u mene? Još i lampice ukačaju oko vrata, pa i ovog šuškavca. Zamisli ti dok on taj outfit sebi stvara, kako bi on od gledalaca pravio budalu, a misleći da gledalci misle pritom da je on budala. Pa koje je to matematika? Znaš koji su najsretniji ljudi na svijetu? Oni koji Ne gledaju znaš. mene. Najsretniji ljudi su ovi Italijani, jer imaju cijelo Jadransko more, ali nemaju Hrvata za susjeda. Znači, moj bivši dečko bio 15 godina stariji od mene, ovaj prethodni 19, mislim, aj molim te. Znači ideš iz krajnosti u krajnost. Apsolutno. Pa ja sam bez teksta. Može bre deda da ti bude i ti tako. I to čukun deda. Tužno. Zaista tužno. Ne znam onda zašto se ja toliko privlačim. Zašto toliko odlepila za mnom. Ti se smeješ, ali mislim, svi znamo gdje istina leži.
Da li znaš nešto da sviraš na gitaru? Matori, furaju se aligatori.